Svaka drog nauči letit, pa ti dobiješ dozu. Nema toga ništa, brate. Znači, sad može da dođe žuća lično, brate, kad smo ja i ti tu. Znači, nemamo spasa. Realno, buraz. Znači, sad igramo protiv žuća, da je žuća protiv nas. Da je žuća protiv nas. Dvojice može da ga duva. Jo! Udavina! Jo! Šta je bilo? Živ si. Jo, jo, ti snimiš.